sviđa ova frizura, to sam se nedavno šišala. Jako za ulogu. Da, htjela sam da ličim na Halle Berry iz posla ako štimac. Jel u redu? Ne bih je volala da izgledam kao neka luda osoba. Jer mi nije kriv razdeljak. Ne, zato što kad je malo kriva perika, onda ljudi provale da je perika. Ja imam karijeru, mislim. Ja sam igrala u pozorištu. Ja sam igrala Zeca. Ja sam igrala polarnog Zeca. Ja sam igrala preistorijskog Zeca. I to su sad stvarno izazovi za jednog glumca, znaš. Mislim, trebaš svaki novi lik Zeca da uradiš nekako drugačije, da ne izgleda kao prošli Zec, jel da? Okej, svi su oni glodari, ali svako ima neku svoju psihologiju. A jeste, ne, ovaj polarni Zec, njega sam radila kao setanje, mašta o toplim krajevima, dok je ovaj Zec Rajko iz predstave Zavrzlame Lenje Lame, on je onako kao depresivac, pa teško diše, kao teško mu je bilo jako, jeste. U davna vremena glumce su sahranjivali van groblja, iz poštovanja, pa ne mogu da vas sahrane među publiku. Cijela Srbija je na španskim serijama i na Kosmodisku. Ali da se vratimo španskim serijama. Španske serije su super. Pa jedino u ludnicama i u španskim serijama je normalno da čovjek govori sam sa sobom naglas. Osim toga, karakteri su krajnje jednostavni da se obodu. Ili si bogat i zao, ili si dobar i siromašan. Ako si dobar i bogat, onda ne znaš ko ti je majka. Ćao. 11 prepodne pojavi se u uglu ekrana krug sa brojem "Program nije preporučljiv za mlađe od 14 godina". I onda kreće serija koju, ako si stariji od 14 godina, možeš da odgledaš samo ako si imao smetnju u razvoju. Ne, manekeni, koji su stvari detektivi, jure opasnog kriminalca tako što se voze kabrioletom. Da, ali što bi rekli u našem poslu, bolje biti u kadru nego kod kuće, da. To je prokleto. Sećam se kada sam rekla svojoj porodici da želim da postanem glumica. Majka mi je rekla: završit ćeš u nekoj kafani pričajući nebuloze pijancima.